Pozdrav svima, pogotovo privrednicima i oni kojima bi to želeli da budu. U prošlom videu sam napravio jednu veliku grešku u kalkulaciji koliko smo profita napravili. Sve mi se skupilo. Sajam, problemi sa kontejnerima, to je s kašnjenjem robe, međusobne nesuglasice između radnika, premor, zdravlje, još brdo drugih stvari, ali o tome ću malo kasnije. Pre svega da se zahvalim svima koji su komentarisali i pisali na temu kada će sledeća epizoda. Toliko sam zatrpan poslom da jednostavno nisam mogao da stignem. Kao što sam već par puta napomenuo, ja nisam YouTuber koji se pretvara da je biznismen, ja sam biznismen koji se pretvara da je YouTuber. Elem, posao sa kontejnerima je eksplodirao u pozitivnom smislu. Sve se to poklopilo sa poslom sa kamionskim vagama. Nedavno je bila žetva ječma i pšenice, prošla je relativno dobro, cena nije neka, ali nikad nije. Poljoprivrednici nikad nisu zadovoljni cenom. Zašto je meni ovo važno? Čim poljoprivrednici imaju para, imaju za investicije. Sledeće godine to meni direktno utiče na prodaju, pogotovo u narednih 6 meseci. Već par godina imamo sušu zbog klimatskih promjena i jako malo se ulaže u sisteme za navodnjavanje. Prošle godine je kukuruz bio katastrofa, devastiran, ubila ga je suša, ali ove godine se za sada dobro drži. A da, ja sam Sale Stefanović, dobrodošli u Sales. Nego da se vratim na kontejnere. Upravo smo ušli u drugu polovinu godine. Kada sam snimao prošli video krajem maja, napravio sam grešku, bio sam jako umoran na sajmu, rekao sam da je to sve za pola godine. Izostavio sam ceo 6. mesec iz kalkulacije koji se još nije ni desio tada. Pored toga nismo prodavali ništa ni u januaru, jer nam je prva roba stigla tek u februaru, to imate u epizodi 5. Tako da su rezultati više nego dobri. Mnogo je bolje nego što sam očekivao, prijatno sam iznenađen, a to mi se jako retko dešava, pogotovo u poslu. Pošto sam naučio mnogo o ovom poslu, šta da radim, šta da ne radim, još više, kako se odnositi prema kupcima. Sa vagama, ja ljubim dupe kupcima. Sa kontejnerima oni mene vuku za rukav, sve je to stvar ponude i potražnje. Morao sam da zamenim neke ljude u proizvodnji koji su bili vredni, ali se nisu uklapali u ekipu. Nažalost, duša me boli, ali tako je kako je. Ušli smo u novi objekat, stigle su isporuke 4 i 5. Dule, pusti video. 4. isporuka upravo stigla. Sad imamo, ne znam, vidjet ćemo koliko sati istovaranja. Došao sam ja da pomognem, da pokažem ovoj omladini ko je najjači u firmi. A i nemamo ljudi. Evo istovaramo, podcrkali smo. Drugar Borko. Krv imam, zno imam, ostale su samo suze, a rasplakat će mi Borko do kraja istovara 100%. 5 ljudi, 8 sati istovaranja. Sve ovo, ne znam koliko se vidi na slikama, to jest na snimku, što znači 5 puta 8, 40 radnih sati košta istovar jednog kontejnera. Ima tamo još robe iza, ali se ne vidi. Od kući crkli smo. Isporuka broj 5 stigla. Išao sam sa momcima na montaže da ja naučim i da vidim gde koči, šta se može ubrzati. Dule, možeš pustiti i ovde video. Da vidimo kako vlasnik kompanije svojeručno sklapa najnoviji model kontejnera. Da li on to nama pokazuje kako treba da radimo ili nešto drugo, saznaćemo Posle, kada dođe plata. zašto Sale ima stotine i stotine dinara? Pa ima kad radi, normalno da ima. Bravo Sale, ti si nam zvezda vodilja, svi računamo na tebe. A vi bolje uzmite alat nego što zajebavate mene. Hoćemo, što bi rekao onaj klinac W u chatu svi. Ovo će biti najveći pregledi na YouTube-u. Sada ulazimo u fazu 2. Okupio sam oko sebe ekipu investitora, ali pre svega prijatelja koji su svaki u svojoj branši jako dobri, jer nije samo do para nego i do znanja koje imaju.
Jedan od njih je direktor proizvodnje u multinacionalnoj korporaciji koja posluje kod nas, drugi je direktor prodaje u jednoj velikoj firmi i ima preko 200 komercijalista ispod sebe, jedan je advokat, sredio je papire, pre svega ugovore sa kupcima. Ima ih još, ali da ne navodim sad svakog ponaosob. Sve su mi to višedecenijski prijatelji u koji imam apsolutno poverenje i obrnuto. Na potpisivanju ugovora nisu ni čitali šta piše u njemu. Važna napomena, ovo ne preporučujem nikad i nikome. Ugovor je tu da se pročita pre nego što se potpiše, pare su tu da se prebroje. Bez obzira koliko ste dobri prijatelji, dobre ograde grade dobre komšijske odnose. Pored finansijske injekcije koja je tu da intenziviramo uvoz i prodaju, ovi ljudi su tu da pomognu oko formiranja što boljih procesa. Svako od njih će doprineti u svom domenu i za to će dobiti procenat udela u kompaniji. Neću trenutno ulaziti u cifre, posebna epizoda za to ima, ali recimo ovako, kada bismo računali veličinu investicije, u ovoj seriji procenat kompanije koji sam prodao, moj deo kompanije bi vredeo nešto preko 1.000.000 evra. Time sam ispunio na papiru jedan od zacrtanih ciljeva sa početka, ali nije cilj papir nego likvidnost. Poručili smo odjednom 3 kontejnera, od sledećeg meseca poručujemo 1 nedeljno. Kinezi kažu da smo im već sada za svega 6 meseci saradnje najveći kupac. Imamo opciju da zloupotrebimo to i pritiskamo dole sa cenom, nećemo to raditi. Tih par desetina eura po kontejneru ne znače ništa, ono na čemu ćemo insistirati je povećanje kvaliteta kontejnera i rokova isporuke. Druga stvar, do kraja godine morat ću najverovatnije da idem još jednom. Piju mi se njihovi čajevi i moram naći bar još jednog dobavljača. Ne sme sve zavisiti od jednog. Može nešto nepredviđeno da im se desi, recimo da gazda opljuje komunističku partiju na njihovim društvenim mrežama, za to tamo se ide u zatvor, nije dozvoljeno. Moramo imati spremnu alternativu za bilo koju glupost koja bi mogla da im se desi. U oktobru bi trebalo ili krajem septembra, zavisi sve od puta, da dođe prva velika isporuka od 3 brodska kontejnera odjednom, u novembru 4 i tako do daljnjeg. Nešto u sistemu će pući prvo. Da li logistika, montaža, isporuke, to jest prevoz, prostor u magacinu može da nam se nagomila. Ova godina mi je poprilično luda, preživeo sam sve, valjda ću i ovo. Nova hala ima preko 500 metara kvadratnih, mislio sam veliko je malo sutra kad podelimo na magacinski i proizvodni prostor. Već je sad na knap, a u magacinu imamo 1,5 brodski kontejner, kad dođu 3 ili 4 neka nam je Bog u pomoći. Imam još par meseci da iz stare hale preselim brodski kontejner koji smo koristili kao magacin za panele. Možda dokupim još jedan, pa time dobijemo više na prostoru. Treba napraviti stalaže da metalne delove konstrukcije možemo da dižemo u visinu, da ne zauzimaju puno prostora na podu hale i najvažnije od svega prodaja. Imam 2-3 meseca da tripliram samu prodaju. Trenutno je u toku izrada nekoliko sajtova, u narednim epizodama ću objasniti zašto nekoliko. Facebook, Instagram stranice, kad bude gotovo zamolit ću vas da me i tamo zapratite. Što se investitora tiče, pored mojih prijatelja zvali su me ljudi koji gledaju ove videe koje ne poznajem sa željom da se priključe i investiraju. Sve sam ih odbio iz više razloga. Ako gledate ovo, molim vas, ne zamerite, razlozi su sledeći. Nemam potrebe za tim. Imam sasvim dovoljno sredstava. Ne poznajemo se, ne želim sutra da se probudim i da shvatim da perem novac za neku kriminalnu organizaciju. Vi ne poznajete mene. Ne verujte bezuslovno ni meni ni bilo kome koga vidite na ekranu. Možda sam ja ovo baš pravio da prevarim neko kao što ste vi. Nisam, ali vi to ne znate, a nudili ste mi ozbiljne novce. Dakle, trenutna situacija je sledeća. Stiglo je 5 kontejnera, prodato je 3,5. U vremenu kad vi ovo budete gledali, zaći ćemo najverovatnije već u prodaju 5. Za mesec dana ili malo jače stiže 6. Tad ćemo rasprodati sve što imamo na stanju. Problem nastaje kad rasprodamo i 6. Zafalit će nam robe i onda će stići 3 istovremeno u oktobru, a u novembru 4. Dakle, sve ovo što smo uradili za prvi 6 meseci, ja hoću da uradim u oktobru, pa da ponovimo u novembru, pa u decembru.
definitivno nisam normalan, raspašću se i ja, i ljudi, i procesi, ali ćemo tek tad vidjeti od čega smo sazdani i daleko ćemo premašiti planove od 100.000 evra profita u prvih godinu dana. Priznajem, ni sam nisam očekivao ovoliki rast, međutim, prilagođavam se situaciji na terenu onako kako se odvija. Već sad gubim konce kome je zvao, šta sam dogovorio sa kim i kada, zato sa kupcima ide sve napismeno, pa se vratim i pročitam konverzaciju. Oni su meni 1 od 100, ja sam njima 1 od 1. Oni zapamte, ja ne mogu. Jednostavno ne mogu da popamtim sve. Sa vagama mi je mnogo lakše. Prodam 3-4 komada mesečno u proseku i mogu da zapamtim kako se zove pa ženogov brat od tetke tog kupca. Sa kontejnerima nema šanse. U proseku ide 20 komada mesečno, a to treba triplirati. Na sve to držim kočnicu na prodaji jer nemam dovoljno robe i uigranih ljudi za montaže. Pre nego što stigne isporuka o 54 komada u oktobru i 72 kontejnera u novembru, moram obučiti barem jednom komercijalistu. Taj posao će najverovatnije zapasti moje ženi. Nema nigde besplatnog čaja, pogotovo ne u Kini, pa mora malo da radi. Ko je gledao od početka zna o čemu pričam. Šta je jako važno? Važno je proširiti kanale prodaje da mogu da generišu dovoljno prodaje, jer ako nam stigne nova roba, a nismo rešili stare, imat ćemo dodatne troškove za magacin. Nastavit će da stižu svakog meseca, jer ovde od akcije do reakcije, to jest od poručbine do stizanja kontejnera, prođe 3 meseca. I sve što hoću da promenim, povećam ili smanjim, dolazi na realizaciju tek za 3 meseca. Ne postoji način da rešim taj problem, sem da robu transportujemo vozom, brže stiže, traje svega mesec dana, ali to je daleko skuplje i pojede ogroman deo profita. Koji kanali prodaje su planirani? Već radimo na nekoliko sajtova, znači na SEO, to je skraćenica od Search Engine Optimization. Ko ne zna šta je, neka googla za sada, jako je važno, a potrudit ću se da dovedem nekog stručnjaka za tu emisiju pa da objasni detaljno o čemu se radi. Radi se o tome kako je pozicioniran vaš link u pretrazi na Google. Ako ste u prvih par, verovatno radite odlično. Ima ona priča gde je najsigurnije sakriti leš na drugoj stranici Google-a, tu niko ne gleda. Pored toga, ići će i ozbiljna kampanja plaćenih oglasa na samom Google-u. Isto tako, platforme kao što su Kupujem, Prodajem, Ananas i slične, sa promocijama na njima. Isto kao na Google-u, važno je da ste među prvim linkovima, jer ljudi nađu tih par prvih linkova šta im treba i posle ni ne gledaju ni ne zovu dalje. Instagram, Facebook, TikTok, plaćeni oglasi, YouTube oglasi, kao i sam ovaj kanal. Neretko se desi da me pozove neko ko je gledao emisije. Juče su mi baš bili dvojica ljudi, jedan iz Valjeva, ako se ne varam, drugi iz Novog Sada. Pozdrav ovim putem za njih. Delit ćemo čak i besplatne kontejnere kao jedan vid promocije, ali to polako dok dođe na red, neće to biti još sigurno 6 meseci. Preporuke. Na ovo ne mogu da utičem, ali često se desi da neko kupi pa hoće i komšija, kum ili za švalerku. Moja ogromna greška je što svaki kontejner nema na sebi već nalepnicu sa kontaktom, telefon, web sajt, ime i tako dalje. I nova tržišta, jako važna stavka. Ne znam da li sam pričao o ovome u prethodnim epizodama, ali plan je da se širimo poprilično brzo na Hrvatsku, Rumuniju, Bosnu. Posle ćemo vidjeti šta i kako dalje i sve ovo ćete moći da ispratite u emisijama. Isto tako ćemo otvoriti predstavništvo na jugu Srbije. 99% su šanse da to bude Niš. Zašto Niš? 3. je najveći grad u zemlji. Jedan od investitora je odande pa će moći da vodi sve to dole. A cilj je da se sam prevoz u tim krajevima bude mnogo povoljniji i prodaja će porasti i dole na jugu. Rumunija će za početak biti Temišvar. Već radim tamo, ali pošto je jako velika, bit će potrebno mnogo više lokacije nego u Srbiji. Hrvatska za početak Rijeka, Bosna najverovatnije Bijeljina jer nam je najbliža. Sad, ovo su želje i planovi, šta je realnost, to je šta će realnost doneti kad me lupi po nosu, to ćemo tek vidjeti.
Ukoliko imate ideje, predloge, zamerke, možete da pomognete, pišite u komentaru ili na mail salescorp.ns@gmail.com. Dule, stavi molim te na ekran ili u opisu videa. I ne zaboravite like i subscribe zbog algoritma. Hvala unapred. Još jedna stvar, novi proizvodi i dimenzije. Još je rano da širimo lepezu proizvoda i ovde se borimo sa magacinom, više dimenzija 2,4x6 ili 3x6. Pa onda boje, beli, to je sivi, antracit, to je crni, brown, to je boje drveta, dve vrste prozora, svega bi trebalo da uvek bude na stanju i onda dodajemo u ponudu uskoro i stepenice, terase za kontejnere na sprat, kupatila i tako dalje. Ono što je u planu za budućnost su druge dimenzije, na primjer 4x6, traže mi ljudi malo veće, kao i kvalitetniji kontejneri, kao kućice sa krovom 7x4 metra, tako da to bude faktički cela vikendica za jako malo novaca. Šta je cena svega ovoga? Pri tome ne mislim na cenu proizvoda, na cenu preduzetništva koju ja plaćam i svi drugi ljudi oko mene, kao i ljudi koji se bave sličnim poslom. O ovoj temi se ne govori često. U poslednjih 6 meseci nemam privatan život. U toku radnog vremena radim najviše na vagama, većina kupaca su firme. Dok su kupci kontejnere najčešće fizička lica, dolaze ljudi popodne ili vikendom kad oni imaju slobodno vreme i onda ljudi koji mi žele dobro ne razumeju šta je i koliko je potrebno za uspeh, dobronamerno savjetuju, spori malo, delegiraj. Prvo, ne možeš da pobediš ako si spor. Drugo, ne mogu da delegiram dok ja nisam prošao ceo proces da vidim kako izgleda. Učio sam prethodnih pola godine da bih sad mogao da obučavam druge. Kada kažem nemam život, mislim na to da se često desi da odem od kuće dok deca spavaju i da se vratim kad su opet uveče legli. Pitao me sin u nedelju, kada sam išao do hale, kad može sa mnom na posao, rekao možeš danas. Veliku podršku imam u ženi, nikad mi ne zvoca što puno radim, preuzme deo oko dece na sebe. Sad, nekom je to podrazumevano i logično, a nekim ženama je u cilju da muž radi od 7 do 3, ostalo kuća i porodica i gotovo. I to je sve okej. Nijedna od dva navedena ekstrema nije ni dobro ni loše, samo po sebi to je izbor životnog stila. Ja bih ovo moje radio i besplatno, jednostavno volim. Ok, za besplatno ne bih ginuo ovoliko, ne bih radio toliki broj sati, ali bih jednostavno uvenuo kad ne bih radio i ne bih se trudio da napravim nešto. Moja žena je svesna toga i podržava me. Stava sam da moram da izaberemo svoje žrtve ili će ih svet izabrati umesto nas. Radije bih birao sam i radio ono što volim. Brzo ću finansijski moći u penziju, ne kažem da ću prestati da radim, verovatno neću nikad, ali ću imati opciju da neću i da ne moram ono što ne želim. Odrastao sam 90-ih u vreme sankcija i hiperinflacije, to me u velikoj meri oblikovalo kao i deo moje generacije i ovo što radim zarad sigurnosti i nazovimo sporta. Uopšte nije vezano za novac. To mi je sekundarna stvar. Jedna jako bliska osoba me je pitala da li me je strah. Neko čega? Kaže cifri. Sad već pričaš o jako velikim iznosima. Nije me strah. Kako nije? Pa nije zato što je ovo tek početak. A šta je plan? Ovo je prvi proizvod koji sam plasirao na ovaj način. Jedan zaposleni mi je pitao kako da on uveze neki novi tip bazena na naduvavanje od materijala kao što je recimo subdaska. Imao sam jedan kraći razgovor sa njim, objasnio sam mu zašto ne to je zašto ne sad. Prvi razlog je sezonski proizvod, drugi razlog je MOQ, minimum order quantity, pričali smo o tome, jer nema dovoljno novaca za početak, a ja zbog kontejnera ne mogu da mu pomognem. Treći razlog je prevoz, zbirni transport, mali kontejneri značajno dižu cenu transporta po komadu. Elem, kada završim projekat sa kontejnerima, šta god značilo završiti, imam dve opcije. Moram izabrati jednu od te dve. Prva je da napravim platformu gde mogu pomoći svakom od vas koji krene nešto slično, pa i tom kolegi. Druga je, ako ovaj projekat ode u medijskom pravcu, da izaberem 3 osobe i opet uživo sa njima prođem ceo proces, čisto da vidite da nije slučajno i da nije potrebno biti genije da bi bio uspešan preduzetnik. Ono što jeste potrebno i mnogo važnije je biti uporan i vredan.
Napišite u komentarima koju bi opciju više voleli da vidite. Jako me interesuje kako ste podeljeni po tom pitanju, a i pomaže puno zbog algoritma. Ne zaboravite još jednom subscribe. Hvala, do sledećeg gledanja. Ćao.